Veliki šef je danas kaznio reality učesnika Marka Zeca oduzimanjem dvomesečnog honorara zbog nedoličnog i agresivnog ponašanja. U Beloj kući je dozvoljeno ulaziti u verbalne konflikte, ali je fizički okršaj strogo kažnjivi i produkcija ima nultu toleranciju prema nasilju u realitiju. Sada je isplivao snimak koji pokazuje šta je prethodilo ovoj odluci produkcije. Marko je ušao u žestok sukob sa Mateom Stanković jer su jedno drugome premeštali stvari. Tom prilikom je Marko gurnuo Mateu niz stepenice i zbog toga mu je oduzet dvomesečni honorar. Ala je udario, rekao je Đole Kralj. Dok su mu zadrugari dobacivali da je nasilnik, ubacit ću te u bazen, je zvijezdica Emily majku. Sve stvari si mi uzela. Ništa je nisam dirao, vidi šta mi je uradila sa stvarima, rekao je Zec. Marko je primetio da mu je Matea uprljala stvari, pa je krenuo da se obračuna sa njom. Lepimić je pokušavao da ga zaustavi, ali mu nije polazilo s rukom, ona mi mora ovo oprati, ponavljao je Zec. Nemoj Bri da lažeš, pokrao si mi sve stvari Bri, kako te nije sramota, rekla je Matea, ovo su mi nove stvari, ubačit ću ti u bazen, sve samo se ponašaj tako, dodao je Zec, gurnuo si me niz stepenice i pala sam ovde. Ti misliš da se ja tebe plašim, nasilniče jedan, rekla je Matea. Matea se zaletela na Marka, a onda je počela da plače, gurnuo me niz stepenice, prosula sam se dole. Vratit ću te u Crnu Goru u gipsanom koritu, rekla je Matea kroz suze, je li moguće da guraš ženu? Pitala ga je Miljana, a druge zadrugarke su mu dobacivale da je nasilnik. Lepimića je sve vreme pokušavao da ih smiri, ali mu nije polazilo za rukom. Obezbeđenje ih je opkolilo i sprečavalo ih je da naprave još veći problem.